puta sam ti rekla nemoj. Aleksandre, ma sad ću da te izmesim malo. Dođi. Sam ja rekla nemoj. A ko tebi sme da kaže nemoj? Ko sme da kaže nemoj? A? Ko sme da kaže nemoj? Si skontala? Vrati mi, kako ćeš ti mene reći nemoj? Ajde, daj mi auto. Ću mi dati auto? Daj. Šta je rekla Ivana? Nemoj da diraš točkove, rekla Ivana. Kako je rekla Ivana? Ne diraj točkove na auto. Ćemo trambolinu malo? Češ? Možda će ti prijeti malo da se izđepaš. To, mladiću. Čekaj, vrati se mi. Ajde te vidim sad. 3, 4, ajde, 3, 4, 7. Pomalić! Aleksandre! Nećeš, ni to ti nije više interesantno, ajde. Brzo te dolaze, jedno za drugo. Nije tebi. Dođe ćeš malo na loptu. A? Zašto si? Ne znam ni ti smoran danas. Još malo. Bum! Pade! Što opet? Hoćeš? Ajde, hoćeš da skočiš? No. 1, 2... Drži se. Aleksandre. Drži, ne padiš. Bravo! Ajde vidi koliko visoko ja mogu, vidi. Hoćeš ti? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 4. Beep, beep. Beep, beep. Brrrr. Nak. Beep, beep. Brrrr. Brrrr.
Izvoli. Pade. Ispade ti jabuka. Evo izvoli. Ti ne naniješ. Puh! Još nos. Izvoli. Janik. Banana. Kineski da pričam. Chinese. Beep beep. Wheels. Beep beep. Boom. Brum brum brum. Ne diraj točkove, dete, pokvarit ćeš. Pokvarit ćeš točkove i šta ćeš onda raditi? Davaj. Hoćeš ti meni poslati slog? Nemoj skidati točkove. Ali stvarno nemoj skidati točkove. Daj meni auto. Chinese. Daj mi drugo auto. Chinese. Chinese. Chinese.